Hej bakeri, veliki pozdrav svima. Ja sam Marko, sa mnom je Leona koja je s nečim zaposlena i Liam koji gleda ono što sam ja pripremio. Ja vama zapravo danas nisam uopće radio nikakav recept, samo ću vas podsjetiti na jedan predivan recept i također oni će probati. Došlo je vrijeme da djeca napokon probaju čokoladnu tortu. Ja sam ju radio jer mi se jednostavno jelo i za našeg prijatelja Stjepana koji nam sad radi radove na ogradi. Pa sam se sjetio zašto ovom priliku ne bi iskoristili da oni probaju. Nije baš još da bi smjeli, ali dva zaloga bumo preživjeli, jel tako? Evo, sad će oni prvi probat. Inače, pravi recept za ovu čokoladnu tortu, jer ja sad tu neću prikazivati, će vam iskočiti u kutu ekrana i bit će dolje u opisu videa i one kartice na kraju videa, u svakom slučaju naći ćete ga. Ja sam ovdje radio pojednostavljenu verziju sa dva biskita, inače ono vam je s tri. Mislim da sam sve rekao, isto sastojci su vam tamo u opisu videa, u tom videu koji vam je iskočio itd. Pričam gluposti, gledam tortu, već ja ju pekiram. Ajmo da vidimo kako će blizanci reagirati na čokoladnu tortu. Šta da dam? Da dam torte, zuba ne. Njam, njam. Sad ćemo ju ovako malo udaljit. Nećemo ju sad dirat. Čekaj, Liame! Gledaj ga. Ko ja si? Evo, ajde, prvo tebi. Dva poštena zaloga ja svako ima. I to je to. Da vidimo, Liame, jesi li moj sin. Čini se da jesi. Da vidimo za Leonu. Jesi poštareva ili moja... Što će tebi duda, ja tek sad vidim crmota. Ti se sviđa? Jesi gurnula prst u usta, sad ćeš prve. Ajde. E! Ti si moj, ti hoćeš još da. Još? Znači, dva poštena zaloga ja sam svakom dao. Jel' valja? Malo sam velik zaloga je dao. Joj, le, ona što si ti razmrvila. I sad još Leoni. Čekaj, krema nije ušla. Polako, polako. Evo ti još kremice. Jel' valja? Valja, a? Baš se moraš sva spraljat. Eh! Jel' valja? Ma super, tako, po solu, to. Praćemo mi, da. Dakle, Leona, kad tebe mama vidi, ja ne znam, ili ima mjesta kod vas u krevetiću, ili ću s Benom. Ja ne znam da li vi ovo vidite, ovo je strašno. Kakva si to? Kad te mama vidi? Leona! Inače, meni je palo na pamet da bi ja trebao napraviti jednu čokoladnu tortu za djecu, da baš evo kao što je sad Leona uživala, da baš ono mogu pravo navalit i na tom receptu ću sad radit. Za sad vas pozdravljam, Leona, šta ti radiš? Prije nego što vas pozdravim, moram ja probat. Bok.